Kragujevac, Srbijo, da vas čujem, prvi par, finalni par, ajmo aplauz podrške, krenili su! Da vidimo, da smo se napali! Napada Rajavarić! Zato ćemo u četiri najbolji. E sada, Norbert ide prvi. Adam, šest. Ovo je drugi, četiri. Norbert, četiri. Da li će uspeti da ga dobije? Ko je prvi finalista? Uživajte.